A mi očekujemo danas da će u skladu sa dogovorom sa IPC-om, žutom knjigom, biti prisutno više od 200 slušalaca, pre svega slušalaca iz pravnih lica, odnosno knjigovođa iz pravnih lica i iz budžetskih korisnika. Ono što je značajno jeste da će se obraditi tri velike oblasti. Prva će se odnositi na finansijsko-pravne aspekte privrednih subjekata i budžetskih korisnika. Druga tema će biti vezana za iskustva po novom zakonu o javnim nabavkama. I treće, možda najznačajnija tema u ovom momentu, jeste taj kvalifikovani elektronski sertifikat, odnosno elektronski potpis. Privredna komora Srbije je jedan od četiri sertifikovana lica koje imaju pravo da izdaju elektronski sertifikat, a u skladu sa time mi imamo sporazum između privredne komore i regionalnih komora da su praktično regionalne komore te koje prikupljaju potrebe i distribuiraju u privrednu komoru Srbije gde se radi sertifikat i gde se praktično daje taj digitalni identitet licu koje je sertifikovano. Ono što je značajno ovog momenta reći jeste da mi na našem sajtu, znači ja ću ga sada reći koji je, znači www.rpk-subotica.org.rs, nalazi se online mogućnost da se praktično sa popunjavanjem upitnika direktno bez dolaska u regionalnu komoru podnese zahtev za izdavanje elektronskog sertifikata. Kada se otvori taj sajt, tada se vide i sve ono što je potrebno podneti, koliko to košta i koje su mogućnosti, jer ima jedno fino objašnjenje i obrazloženje, koje su to prednosti koje imaju korisnici elektronskog sertifikata. Što se tiče prednosti, pre svega smanjen obim papirologije i dokumentacije koja se skuplja. Sa druge strane, privrednim subjektima će trebati manje vremena za obavljanje svih poslova, jer neće morati da odlaze do šaltera, da nose svu tu dokumentaciju, da se vraćaju, nego će za sada poreske prijave vezane za porez po odbitku dostaviti elektronski od 1. januara, a kako je u planu i ostale poreske prijave od 1. jula 2014. godine. Ono što je sada već značajno i što je zakonska obaveza, jeste da je po zakonu o u poreskom postupku i poreskoj administraciji obaveza da se 1. januara 2014. godine sva komunikacija sa poreskom upravom obavlja isključivo putem, da kažemo, online sistema i uz potvrdu elektronskog sertifikata, odnosno elektronskog potpisa. To je velika značajna korist, jer se ne mora dolaziti peške, ne mora se gubiti vreme i praktično u momentu se rešava problem. Ono što je potrebno preduzeću da ima jeste da ima internet i da ima elektronski sertifikat koji se vrlo brzo dobija i koji treba iskoristiti u nekih narednih 10 dana ili 15 dana, da ne bi bilo duže, da to ljudi uzmu i da sebi pomognu već da kažem, prvim danima sledeće godine. Mi očekujemo da ćemo, pored današnje prezentacije oko elektronskog sertifikata, elektronskog potpisa, još jednom u toku ove godine u Privrednoj komori imati jednu, ali baš praktičnu obuku. Znači, na video BIM-u, praktičnu obuku, nešto kako treba da se uradi, kako da se postupa već u programu. Pored Privredne komore, sertifikate izdaje Pošta Srbije, izdaje Halkom i izdaje MUP Republike Srbije. Recimo, u MUP Republike Srbije sertifikat se može dobiti besplatno uz ličnu kartu sa čipom. I oni izdaju sertifikate isključivo fizičkim licima. Za sada je izdato negde oko 500 elektronskih sertifikata. Ono što treba znati jeste da elektronski sertifikat nije obaveza svakog pravnog lica. Obaveza je, na primer, knjigovodstvena agencija koja radi poreske knjige za pravna lica. Znači, daje se jedno ovlašćenje i tada se praktično isti posao rešava i bez da imate svoj sertifikat. Ako to sada gledamo, još te analize nismo radili, onda je to mnogo veći broj onih koji su došli do sertifikata, jer je veliki broj agencija knjigovodstvenih već uzeo elektronski sertifikat.
Ja bih i ovom prilikom apelovala na sve da pribave sertifikat ranije, jer ako sve ostane kako je sada, već januarsku zaradu neće niko moći da isplati bez slanja poreskih prijava poreskoj upravi u elektronskom obliku. Tako da evo ja i ovog puta apelujem da svi požurimo. Evo recimo rok za izradu elektronskog sertifikata preko Privredne komore je jedan dan ako se elektronski pošalje zahtev. Tako da, ali ako se svi sete pred novu godinu, fizički neće moći za jedan dan da budu izrađeni ti sertifikati. Pa ja bih ipak istakao, pošto je ovo, da kažem, nekako od nacionalnog interesa ukupne cifre, po našim poslednjim informacijama, negde oko 17-18 hiljada sertifikata je u ovom momentu izdato. Procene Poreske uprave Srbije su da za normalno funkcionisanje novih zakona od 1. januara 2014. trebalo bi otprilike da ta cifra bude oko 80 hiljada sertifikata minimum. Tako da su sva sertifikacijona tela preduzeli odgovarajuće mere da bi ta količina sertifikata mogla da se odradi. A isto tako je i jako bitno da informacija dođe do onih kojima ti sertifikati trebaju, jer imam utisak da još uvek ljudi nemaju informaciju da su sertifikati za određene aktivnosti od nove godine obavezni. Pa to je pre svega set novih zakona u odbitku koji podrazumeva i sistem objedinjene naplate, tako da jednostavno rečeno plate neće moći da se predaju od nove godine bez elektronskog sertifikata. Isto važi i za prijavu i odjavu radnika. Znači u ovom momentu imamo dva, da kažem, velika servisa koja od 1. januara postaju obavezna, to su servisi Poreske uprave Srbije i Centralnog registra obaveznog socijalnog osiguranja po pitanju prijava i odjava radnika. Pa karakteristika ovog momenta sada i ove situacije koja nas očekuje od nove godine je da praktično knjigovođe i knjigovodstvene agencije mogu odraditi posao za veći broj firmi. Tako da mi ne očekujemo onaj glavni udar u ovom momentu. Međutim, po nekim informacijama, završni računi će morati da se predaju u digitalnom obliku, potpisani od strane zakonskog zastupnika. To znači da će u momentu predaje završnog računa svi zakonski zastupnici obavezno morati imati kvalifikovani elektronski sertifikat i mislim da će tada biti praktično najveći udar. Što se tiče razvoja ostalih servisa, ja mislim da je ovo sada jedna inicijalna kapisla za taj razvoj, nešto što su mi najavljivali u prethodnih nekoliko godina i upozoravali da se jednostavno ti kvalifikovani elektronski sertifikati nabave na vreme. Pretpostavka je da će razvoj servisa biti u ekspanziji u sledeće dve godine.